时到第二届了。With the great support from his. 也非常希望。Ovako ne ideš tu porci i tu kompromis. I would like to ask Srbija i sa elektroprivredom Srbije Huawei ima veoma uspešnu saradnju. Verujem da će ta saradnja biti proširena u narednom periodu. Verujem da ćemo mnoge dobre rezultate moći da postignemo i da će Srbija imati ljude koji će svojim znanjem moći da se takmiče za opstanak i uspešno poslovanje naših kompanija i na evropskom i na svetskom tržištu. Ono što jeste najvažnije i gde moramo da se takmičimo, to je znanje, to jesu nove tehnologije, inovativne tehnologije, i onoliko koliko ja ne znam o svemu tome, znam koliko je neophodno da u to ulažemo. I zato ćemo da podstičemo, i ovo je jedna od stvari koja je od izuzetnog značaja za Republiku Srbiju. Vama sam zahvalan što ste omogućili da ovi mladi ljudi budu ovde, a njima sam zahvalan što su spremni da uče i što su spremni da rade. Što vidite i po njihovom odnosu, načinu na koji razmišljaju o poslu i o svojoj budućnosti, i uveren sam da će mnogo toga da saznaju, mnogo toga da vide, mnogo toga da nauče ovde, i da će to svoje znanje da primene u našoj Srbiji i da će uticati i doprineti tome da Srbija bude veoma moderna i veoma uspešna zemlja. Imamo talentovane ljude, imamo ljude kojima nedostaje praksa u, rekao bih, ozbiljnijem savremenom obrazovanju, ali uz vašu podršku sigurni smo da to možemo da premostimo, i uvereni da možemo u regionu u kojem mi živimo da se takmičimo i da budemo, ako ne najuspešniji, ono među uspešnijima. Vama, draga deco ili divni mladi ljudi, hvala što se borite i za sebe, ali što se borite i za našu zemlju, za našu Srbiju, zato što vi ovde ne učite samo za sebe i za svoju budućnost. Sve što radite, vi predstavljate i našu zemlju, i ja vas molim da to uvek imate u vidu, i način na koji kravatu nosite i način na koji se odnosite prema našim kineskim domaćinima, ali pre svega ono što ćete da naučite, pre svega ono što ćete da vratite u Srbiju kao svoje znanje i od presudnog i najvećeg značaja za celu našu zemlju. Hvala vam na vašoj posvećenosti, na vašem radu, a mi ćemo se potruditi da, koliko je moguće, dobijete priliku ili jednaku šansu da svoje znanje pokažete. U tom smislu mi ćemo vama biti zahvalni da od naše zemlje u budućnosti napravite bolje mesto za život za sve naše ljude.